Ajmo mi sada prvo da otvorimo ovaj novi skin. Sada ćemo da dobijemo legendary skin. Ali gledajte kako dobro ovo zapravo izgleda. Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i kao što vidite mi smo u Stumble Guys beti. I sada sam planirao da otvorim ceo ovaj novi Stumble Pass sa ovim novim skinom koji ćemo sada da dobijemo. Mnogo sam srećen i sada ćemo odmah samo da uzmemo gemove. I to je to. I vreme je da kupimo ceo Stumble Pass. I također vreme da kupimo sve ovo što ima ovde. Ajmo mi sada prvo da otvorimo ovaj novi skin. Opa vato, gledajte ga. Juuu. Pa baš je dobar zapravo. Ovo je baš neki ludi skin, okej. Ajde vidimo šta ćemo i ovdje da dobijemo. U svim ovim spinovima ima sve da otvorimo, da vidimo da ćemo nešto dobro da dobijemo. Za malo legendary. Dobro, nije baš za malo. Okej, dobro je. Dobro. Ajde vidimo mi ovaj novi, novu animaciju tačnije. Gledajte ovo. A, kao on naklanja se, okej. Dobro. Dobar skin, ajde nešto dobro, molim te. Dobili smo onaj prvi dobar skin, nadam se da ćemo da dobijemo još nešto dobro. Ako ne, nema veze, šta sad radimo? Okej, nije loš skin. Ali od ovog spina očekujem nešto bolje, rare or better, molim te nešto dobro. Oj, legendary za malo, dobro, dobili smo pingvina pinga. I novi taunt i novi footsteps, moramo da vidimo ovo odmah. Ju, gledajte ovo, kako ovo dobro izgleda, ovo je nenormalno. I novi emote. A, kao smijem se, okej, evo umjesto ovog što plaće ću ostavim. Neki dobar skin, molim te. Okej, opet rare. Ej, moglo i bolje. Isto loše, nema veze. Ajmo dalje. Šta je ovo? Footsteps. Opet neki footsteps, okej, ajde kupimo sad sve ovo. Nešto dobro, molim te, jaoj. Ajde, nek bude stvarno nešto dobro ovog puta. Samo da nije rare. I naravno bit će rare, pa da. Nema veze, nema veze. Vidite ovaj footsteps kao krune. Pa dobro, ipak mi se više sviđa ovaj sa munjama. Legendary za malo, pa da. Molim te, nešto. Dobro, legendary, legendary. I jao, za malo legendary. Molim te, nešto dobro, nešto ne rare. Šta nije rare, epic mi treba, ne. U, ovdje mi, imam osjećaj da ću ovdje da dobijem neki dobar skin. Baš imam jako osjećaj da ću ovdje nešto dobro da dobijem. O, daj mi mačku, juuu, to bre, to, mjau sam dobio, odličan skin, vidite kako dobar, odličan. Ovo je neki novi skin, baš mi se sviđa. Rare, dobro, barem je rare, okej, može. Novi emote, wow, gledajte šta ćemo sad sve ovdje da dobijemo, zadnje tri stvari su nešto najbolje. Daj mi neki dobar novi skin. Okej, nećemo da se žalimo. Sada ćemo da dobijemo legendary skin i to je ovaj lele, invisible, Mr. Invisible. Odmah ćemo da ga ekvipujemo. Dobili smo i hug i animaciju. Idemo sada da vidimo sve to. Znači animaciju smo ovu dobili kao ovaj, da. Ovaj backpack kid dance ili kako se već zove. Stavit ćemo to jer je to verovatno najbolje. Čekaj, šta je ovo? Gledajte ovo ko Michael Jackson. Zapravo ovo je 10.000 puta bolja animacija. I šta je ovo kao neko igranje? Ovo se isto naklanja. Više mi se sviđa ovo zapravo. Ova animacija mi je najdraža trenutno. Emotovi, dobili smo ovo srce. Use, stavit ćemo ga na dvojku. I ovo ćemo da juzujemo, ovo je nešto novo. I taunt, ovo smejanje. Gdje se desi ako promenimo boju, neće ništa. Okej, dobili smo legendarni skin. Ajmo malo da vidimo kakav je u igri. Okej, imao sam nekih malih problema. Ali pogledajte kako dobro izgleda ovaj Mr. Invisible. Ju, što je dobro i ove munje što idu iza njega, ovo je neverovatno dobro. Ja sad ću da izgubim zašto nije htjelo snimanje da mi se upali. Ali gledajte kako dobro ovo zapravo izgleda. Ja ne mogu da verujem. Ovo je predobro. Mnogo mi se sviđa. Još ovaj Invisible Man kao. Previše mi se ovo sviđa. Ajmo, sada moramo da pobedimo. Sada moramo da pobedimo sa Invisible Stumble Guysom. Ne, samo da me ne baci u provaliju. Lele, ali me je bacila ova lopta, ovo je nemoguće. Bukvalno bolje izgledamo nego bilo ko u ovoj igri. Kakve su dobre ove munje zapravo, mnogo mi se sviđa ova munja kao footstep. Ajmo, neee, ode ja. E sad, boga mi, ima da uradim ovaj life hack. Idemo.
to je to, to je to. Kvalifikacija lagana. Okej, morat ćemo... Oh, za malo da... Da padnem. Kako izgleda ovaj emote? Okej, nije loš. A kako... Opa, beži, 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 beži. A kako izgleda ovaj emote? Lele, ali dobro igra. Gledajte, neće nijedna bubamara da me napadne. Opa, za malo, boga mi. Ali svejedno, mi najbolje izgledamo do... Op! Šta sam tražio, to sam i dobio, iskreno. E, ajde sad malo ovog da isprobamo, da vidimo kako radi taj plašt. Ajmo, lele, zapravo plašt mi se mnogo sviđa. Joj, samo što ja ne umem da igram. Ajmo, polako, ali sigurno ima da uspemo da pobedimo. Nego, ovaj plašt mi se mnogo sviđa, gledajte. Ju, što mi se sviđa. Ja ne mogu da... koliko sam oduševljen sa ovim skinovima novim. Bukvalno su previše dobri. Mnogo mi se sviđaju. Dajte im vi ocene u komentarima. Za mene ovaj... Pa ne znam. Neka jaka osmica. Ovaj sa plaštom. A onaj Mr. Invisible... Ja mislim da je taj također jaka osmica. Dobra fora. Dobra fora su jedan i drugi skin iskreno. Vidite mene kako ovdje igram. Jujuju što je dobar ovaj emote. To jest animacija. Ajmo polako, ali sigurno da budemo barem prvi u sljedećoj partiji. Ako je to uopšte moguće. Što me je bacio? Neću valjda opet na ovoj stazi da mi spadnem. Jedino ako igram ovo. Kako dobro izgledam kad ovo igram. Jao, ja ne mogu da se pomeram. Molim te, nemojte da me udarite, dobro je. Ajde, još dvoje, nek padnu više. To, qualified, idemo u zadnju rundu. Block Dash, zadnja igra. Odlično. Taman, možemo ko super heroj da uništavamo ove zidove. Taman, imamo i kacigu da nas ne zaboli glavurda. Dobre. Lele, što razbijamo ove zidove. Ovo je nenormalno. O ne. Molim te, mani, ne, izgubio sam, jaj, nema veze. Oba skina su po meni osmica, vi mi pišite ocjene ovih skinova u komentarima dole, pogledat ću naravno komentare kao i uvijek. Hvala vam svima što ste pogledali ovaj video, ovo je bila StumbleGuys 0.42 beta, tako da očekujte ove skinove još malo. A mi se vidimo u sljedećem klipu, jako vam se svidio ovaj video i ako želite još ovakvih videa, ajde da probamo da udarimo 2000 lajkova na videu. Hvala vam i vidimo se.